Tražite utovar. Trebate transport. Imamo rješenje za vas. Prijavite se na našu platformu i jednostavno pronađite prevoznika ili turu. Isprobajte besplatno. Posjetite cargobalkan.com. Dragi moji, kako ste mi ovog oblačnog dana u Njemačkoj? Nadam se da ste dobro i da ste raspoloženi. Puše vjetar s ove strane, ekipa, pa mi lagano ovu kosu zabacuje, moju bujnu kosu zabacuje. Šalim se naravno u današnjem videu. Pravimo današnji video. Ipak, ekipa, pobjegao sam vam u kamion, pušio nekakav vjetar, malo je prohladno, ja kratki rukava, izašao ko fol. Čovjek glumi manekena. Stavit ćemo ovako, evo, da se vidi Kiko driver, lagano malo reklame, moram sam sebe reklamirati. Burke dogovorio sam odmah Njemcu 70 eura. Samo miške, samo pozitiva. Pozdrav veliki ide za brata Adsa. Tu nam je Novajlija koji počne raditi u firmi. Starta nekad u srijedu, ali to nisu teme današnjeg videa. Samo ide na brzinu da mu odgovorim na poruku. Oprostite na smetnji. Nastavljamo dalje. Ovaj video sam već pravio, ali u prošlom videu sam vam objasnio šta se desilo s laptopom, tako da, nažalost, kameru smo ostavili sa strane. Svi znate da je, sad ću vam slagati, ali neću vam slagati, u novembru 2020. godine izvjesni profesor Dragan Balašev, kojeg ovom prilikom opet pozdravljam, svojim učenicima iz tehničke škole u Zrenjaninu i naravno pozdrav za Filipa koji mi je ovo javio, puštao moj video. Znači, tad već smo bili ušli 2020. godine u školske klupe, što je meni velika satisfakcija, ekipa moja, i velika čast mi je ukazana da mogu i na taj način da pomognem nekom. I hvala profesoru Draganu još jednom od srca. Nadam se da i dalje pušta te klipove novim učenicima i novim generacijama, jer isti klipova stari se može dosta naučiti. A isto tako javlja mi se Njeca iz Teslića, momak, i to je srednja škola Nikola Tesla iz Teslića, jeste. I ovom prilikom želim da pozdravim Popa, Gigu, Škiju i Njecu i naravno njihovu profesorcu Stanimirku, koja isto tako ukazuje meni veliko zadovoljstvo, isto tako podučava djecu, pušta i moje klipove, oni to gledaju. Nadam se da sam od pomoći koliko toliko, ali ja mislim da se isti klipova može naučiti par 50%, a 50% ćete vi naučiti kad dođete, kad sjedete, kad se sustretnete s tim. Uglavnom, imate neku predstavu od onog što sam ja radio i ne znam, stvarno, ekipa, velika, velika čast mi je kad čujem takve, da me takvi ljudi gledaju, da me podržavaju. Šta reći? Ja što se malo zezam u videima, ja se zezam ovo, samo miške, samo pozitiva, malo zezancije, malo ludla. Ja to više radim iz neke zezancije da približim publiku malo, da nije monotono, da nije sve ono ozbilja, mrtva. Ja iskreno i nisam nešto ozbiljan, niti volim tu ozbilju previše, ali lijepo je biti ozbiljan. Naravno, ozbiljan sam kad treba da se bude ozbiljno, a u većini slučajeva sam ono opuštena varijanta, zezancija, šta ja znam, mislim. Tako mi je kroz čitav život, jednostavno sam tako
navikao i želim tako da bude, ne želim da se mijenjam. I to je to, znači još jedno veliki pozdrav za profesorcu Stanimirku. Hvala velika, pozdrav za Dragana iz Zrenjanina, profesora naravno, pozdrav za Filipe, za tebe i za cijeli tvoj razred i za svu školu, tehničku školu u Zrenjaninu. Pozdrav za sve moje pratioce koji me prate, koji me podržavaju. Hvala vam svima, ali kad vam drugačije to ekipa moja, kad vam neko s funkcije, aj nije to funkcija profesor, ali profesor je profesor, ekipa moja, i zato i to je funkcija neka. Nije to običan čovjek pa da ono kažete, ali hvala i običnim ljudima naravno, ali velika, velika čast i satisfakcija je ekipa kad vam takvi ljudi pričaju o vama i puštaju vaše klipove vašim svojim učenicima da oni gledaju to i da nešto nauči iz tog svega. Eto, sad opet se ponavljam, 50% nek imaju bar, ne mora, nek imaju 30%, nek zapamti od onog što sam rekao, kad sutra stane ispred te hladnjače, znaće šta je šta. Kad sutra bude vozio kamion, znaće šta je šta. Kad sutra bude bilo šta radio, ima neku predstavu u glavi, išao na carinu, išao u špediciju, imaće neku predstavu, bit će mu lakše nego kad samo padne i kaže, evo mene. E onda dobije papir ovaj, pa kaže, joj, zašto služi ovaj papir? Pa dobije papir ovaj, pa joj, šta je ovo? Vruće, moram skinuti ovu kapu, malo ću otvoriti prozor. Ovdje sam u industrijskoj zoni, boli mi briga, ljepota mi je. Niko me ne dira, što je najbitnije. I to su te stvari koje su perfektne za mene i koje me čine sretnim. Da polako, lagano uplivavamo u vode, u školske klupe. Znači, sretan sam. Ne mogu vam opisati koliko sam sretan. Eto. Zato ekipa, samo miške, samo pozitiva. Idemo dalje životom. Žao mi je što ovaj video ovako, sad je to malo sam ubacio, ono kadar, malo Scania, malo ja ispred Scania i sad sjedimo u Scania i naravno pravim vam video. Izvinite što nema vožnje, ali šta ću ja sad, bit će i vožnje, bit će i ovog, bit će i onog. Uglavnom, moramo još vidjeti šta ćemo snimati, jer klipovi iz Bosne su mnogo bolji i kvalitetniji nego ovi klipovi odavde. Mada i ovdje ima dosta stvari koje sam objašnjavao, na primjer ove na Jeriku kad se voze ove jelode, ja do duše nisam ni ja imao priliku da se susretnim s tim, pa sam pravio video kako se istovara s jolodama, pa sam pravio video o hladnjači što nisam dole pravio, ovdje sam pravio i šta ja znam, znači morat ću još nešto da vidim šta bi mogao da vam snimim što ću vam koristiti. A evo i vama sad ujedno jedna dobra, nije vama, nego vi meni da kažete šta bi ja to mogao snimiti pa da vama približim to otprilike. Jer ja stvarno, ekipa, više ne znam šta bi mogao za početnike da snimim, jer otprilike sve sam ja to snimio, korištenje retardera, tempomata, vožnja kamiona, šaltanje brzina, vožnja auta, malo smo pričali o autima, malo i ovom. Ima svega na mom kanalu, uglavnom, neću da vas smaram, neću da pravim dug video, jer je video monotona, sada vi mene samo gledate i slušate. Uglavnom, konta možda i sutra pusti malo live, pola sata, 40 minuta, pa vidjet ćemo hoće li biti išta od toga. Ali, hvala vam velika što ste odgledali ovaj video. Još jednom pozdrav za moju predivnu profesorcu. Hvala vam, profesorce, od srca. Naravno, pozdrav za profesora Dragana iz Zrenjanina i za, naravno, profesorcu Stanimirku iz Teslića. Ja mislim da je iz Teslića, uglavnom, srednja škola je Nikola Tesla iz Teslića, pa nadam se da je profesorca iz Teslića, ali ako nije, nema veze. Hvala još jednom od srca. Vi ne zaboravite ovo da komentarišete video, bacite jedan like, preplatite se na kanal, džabaj neko šta ništa, opet se ponavljam, jer su mi pretplatnici usporili, ali nema veze, doći to sve na svoje. Hvala još jednom i vidimo se u drugom videu, do tada ugodan ostatak.
ovog tmurnog dana u Njemačkoj i čao!